Dobro jutro još jednom i kao što sam već najavila, nalazimo se upravo ispred Automoto Saveza Srbije da vidimo kako je stanje na putevima s obzirom na to da je danas ponedeljak i početak radne nedelje. Sa mnom je Nevena Damjanović koja će nam malo više reći na ovu temu. Nevena, pre svega dobro jutro, kako je stanje na putevima ovog ponedeljka? Dobro jutro i vama i svim gledalcima. Umeren intenzitet saobraćaja, ali već polako to je osetno pojačanog intenziteta i očekujemo da će tokom dana biti s obzirom da je radni dan. Ono na što bi se, da kažemo, obratila pažnja trenutno jeste ovo vreme koje je bilo prethodnih dana i što je uslovilo zaista mnoge probleme na određenim deonicama. Sigurno da će lepo vreme uticati i naravno stagnacija reka i lepo vreme da će uticati da na prohodnost puteva bude bolja nego što je to bilo prethodnih dana, a isto tako i rad svih putara i svih sistema koji su bili u službi za odbranu od poplava, tako da možemo da kažemo da je nešto bolja situacija nego što je bila prethodnih dana. Kada su u pitanju obustave, skrenut ćemo pažnju vozačima da je i dalje aktuelna prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije obustava koja vodi preko Adrana za Kraljevo, tačnije Čačak Kraljevo. Svi oni vozači koji idu od Čačka ka Kraljevu, potrebno je da se kod Mrčajevaca isključe ka Kniću i zatim preko Gruže idu za Kraljevo. Zatim tu je obustava Mrčajevci Slatina gde je došlo do urušenja mosta i zbog toga i tu saobraćaj obustavljen. Zatim obustava saobraćaja očekuje vozači na putu Lučani i Markovica. Nešto bolja situacija i na izmenično propuštanje vozila, ali i dalje usporen saobraćaj očekuje vozače na deonici Brzeće Aleksandrovac, zatim Koponik Jošanička Banja. Odroni su uslovili zastoj, Ovčar Banja, Ovčarsko-Kablarska Klisura, mesto Asenovac. Saobraćaj se sada na toj deonici odvija usporeno jer je došlo do obrušenja jednog dela kosine na tom delu puta. Isto tako deonica koja vodi Đerdapskom magistralom od Kladova do Donjeg Milanovca i tu je neizmenično propuštanje zbog odrona i evo skrenut ćemo pažnju Soko Banja Aleksinac i tu se saobraćaj za putnička vozila odvija neizmenično, a dok je za teretna vozila obustavljen. Hvala Nevena na izdvojenom vremenu što se govorila za naš jutrnji program. Evo, poštovani gledalci, ovo je bila Nevena Damjanović iz Automoto Saveza Srbije. Čuli ste kako je stanje na putevima i koliko vam strpljenja i opreza treba ovog ponedeljka. Toliko od mene, studio.